To je cela priča, ja mislim. Ima što to vidi tamo sa Sofijom, ja to ne znam. Ja ne znam te neke, samo ti kažem šta ja mislim da uzmi, imaš tamo prašan, veš, napraviš neki rasol ili već. Kako, to pitaj Sofiju, oni to znaju kako to mi. Ti su popodera, to važi, čao. Brate, za malo koš. E, daj se. To možeš puštati, neko da igraju to preko. Darije je. Nas ima četvorica.
Čekaj, kako onda ide? Osmorica igraju četvrt finale, pa seća. Pa polufinale. Sada drugoplasirani, trećeplasirani igraju meč da bi igrali sa prvoplasirani. A to je isto druga kategorija, njih ima manje. Nas ima osam. A, ne, kod vas je drugačije. Kako onda drugačije? Kod vas ne znam kako. Vi ste treći, moj treći igram sad. Treći, da, prvi, četvrti, drugi, treći. Koji ste u grupi? Pa bit ću treći. Samo treba ima snage protiv Vlade igra. Šampus sam ga dobio 3-0. Ne možeš ti pimplati sa njim. 9-6 sam vodio druže, prvi se, znaš kako sam igrao i drugi sam vodio 5-0. Moraš ti da to završiš brzo. Kad nisam prva 2-0. Možeš ti sa odbrame ili igrače da se drugiš. Onda ga odigram pametan set. A to se igra tako što završavaš svoje ni treće, četvrte, druge lopte. Pa za to treba 20 lopte. Ne, treba ti snage za 20 lopte. Ti navrćeš i drkaš kurac. Pa ne moš to je. Pet ima, pa svako sa svakim. Je li to? A da, Jelača nije došao. Njih dvojica, bilo ih je sedam, tako?